Ja sela. Ništa. Nisam znala da nekog ima. Ne, bio sam, bio. Izvini, jesi li dugo? Pa ne, minut, minut. Valjda će brzo. Biza i Milija, dvoje ljudi iz različitih kulturnih i socijalnih svetova, sličnih sudbina, a istim povodom u čekaonici seoske mesne kancelarije, započinju razgovor dok čekaju matičara. A matičar, svestan svog značaja u maloj sredini, daje im dovoljno vremena da u čekaonici ispričaju svoje životne priče. Da li sam dobro shvatila da matičar u tako maloj sredini sebi daje još veći značaj nego što ga ima? Pa naročito u Srbiji, zato što mi volimo da imamo neki značaj. Volimo da obučemo uniformu, makar i šumarsku, i odmah to ne samo nama da podiže svoju sopstvenu sliku o svoje vrednosti, nego i narodu okolo odmah drugačije doživljavaju, drugačije se obraćaju, drugačije se ponašaju, pa kako se oni ponašaju, tako se oni još više osjeća i eto, to tako ide u krug. A ovde je ovde biserka! Gde? Zdrava sam, a tako, ni najgore nisam. A uzme me niko. Ja nemam kome da kažem. Ne znam te, pa mi nekako lakše. Imate jednu divnu rečenicu. Ne znam te, pa mi je lakše da pričam. Da, upravo je to Bisa. Bisa stvarno niti psuje, niti razgovara. Nekako sam je ja videla kao ženu, onako Džeka na selu, koje se svi malo i pribojavaju i koja je vrlo izuzetno vredna i koja se ne poverava. Zapravo, ovo je prilika da ona čoveku ispriča životnu priču, jer tamo na selu niko je tako ne bi razumeo kao ovaj čovek ovde. Pritom, ovo je javna ustanova, ona sama kaže ovde si slobodan, komotan, od jedne rečenice krene niz rečenica, pa od tog niza krene maltene cijela životna priča. E tako je i sa Bisom. Znači, ona je našla čoveka koji misli da ispriča životnu priču zato što se pritom joj se on dopada. I zato se i otvorila. Ali naravno, okolnosti su takve da nema života. Ne mogu da budu zajedno. Ne, život je život. Ceo živo čekam da si ja na nekog osvonim i mene neko muško da snađe, ono vidi što mi date. Biso, a šta meni fali, a? Pa ono, sem što si pijan i što mi balaviš bluzu, ono ništa. Pa neću ja dugo. Ono ni brine što nećeš dugo. Pa samo minut, samo minut. Ajde, moraš, ajde minut, ajde biti. To i jesu dva sveta, jesu to neke godine gde malo više treba od potrebe samo da se bude uz nekog, a to je, ona je žena sa sela, mnogo radi i na selu se radi. On je čovek iz grada, propao u svom poslu, voli da pije, znači čovek pod okolnostima i zapravo ona shvati da on nije njen partner, bez obzira što je se mnogo sviđa. Kako sam je voleo, pamtit će moje pesme. Kako sam je voleo, svedočit će njene uspomene. Jer on ne bi mogao ništa njoj da pomogne na selu. Eto to je. A on opet shvata da je sve propalo, zapravo ne shvata, nego jasno mu je da je sve propalo i da više nema, ne može ništa više da ostvari u životu. Od Bise smo čuli da li je moguće dvoje ljudi koji dolaze iz potpuno različitih kulturoloških i socijalnih sredina, da li je moguće kada već imaju neko životno iskustvo da prevaziđu neke stvari koje su na izgled nemoguće i nepremostive? Pa znate kako, kad se nađu dva usamljenika na ovom svetu bez nade da će sresti nekog drugog, onda je dobra i ova varijanta. Tako da je moguće, mislim, život čini čuda, pa može i to da se desi,
a i dešao se. Tako da, eto, desilo se i nam u ovoj predstavi. Čekajte, jel vi insistirate na razjašnjavanju ili mislite da ja ne razumem šta me pitate? Mislim, razumem ja vrlo dobro šta me pitate. Vidim, nešto buljiš u mene. Šta vas je to u tekstu ili u liku Bise privuklo da se vratite pozorištu posle 10 godina? Najpre me privuklo to da je malo lica i da tu igra Feđa Stojanović, sa kojim sam uveliko radila još iz mladosti, nebrojano predstava, iza toga naravno serije. I tako da to, a osim toga, privuklo me baš to što znam da su neke, jedna dve glumice odbile to zbog silne količine teksta. A ja sam upravo htjela da se tu negde, ne da se proverim, nego da prosto, razumete, da dobijem tu priliku da mogu, da tako tečno da pričam beskrajno. Koliko dugo se igra predstava s obzirom da je postavljena u decembru prošle godine i da niste imali zbog korone mnogo prilike da je izvodite? Pa, nažalost, mi vrlo malo smo igrali ovu predstavu. Mi faktički u Beogradu još nismo ni imali premijeru. Sve se nekako zadesilo protiv ove predstave. Mi smo imali nekoliko gostovanja i fali nam ta neka prosto uigranost. Fali nam neko češće igranje da bi mi bili sigurniji. Ali evo, sve se desilo, ne samo nama, nego se desilo pozorištu uopšte i tako da, eto, ja ne igram mnogi predstave koje igram u Beogradu. Nažalost, i pitanje je kada će se i igrati. Ovo je vreme koje je loše i za nas glumce, a i za publiku koji su željni da gledaju. Ja iskreno vam kažem, ja nisam verovao da ću doći ovdje u Aleksinac. U životu su čuda moguće, ali u režiji Dejana Jankovića neke razlike ostaju nepomirljive. To vreme bilo je dovoljno da Bisa i Milija shvate da su im najbolje godine prošle i da će svako nastaviti svojim putem sam. Kako sam je voleo, svedočit će njene uspomene.